Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Vlasotincu. Po staronarodnom običaju, ovi dani su kada sumiramo neke rezultate u protekloj godini i kada se javnosti obraćamo šta ćemo raditi i činiti u narednoj godini. Nažalost, opština Vlasotince nema čime da se pohvali u protekloj godini, a već godinama, pa i u ovoj godini, protekloj godini, prisustvovali smo jednom cirkusu u samoj opštini. Prisustvovali smo cirkusu da sada imamo 7. ili 8. garnituru na vlasti i duboko verujemo da polovina odbornika više i ne zna koje stranci i kojoj odborničkoj grupi pripada. Dakle, prisustvovali smo jednoj neviđenoj trgovini. Naravno, rekao sam, ne samo u ovoj godini, nego niz godina unazad od 2012. godine. Zato sa ovog mesta poručujemo odbornicima kojih ima 45 i 20 i nešto funkcionera u opštini, idite kući. Niste za ovaj posao, niste odgovorni ljudi, ništa niste ispunili od obećanja koje ste dali narodu koji glasao za vas. I s obzirom da je 2016. godina, mi građanima opštine Vlasotince želimo najpre dobro zdravlje, koliko je to moguće, ovo je bedi i siromaštvu, i naravno da im poželimo novu, odgovornu, časnu i poštenu radikalsku vlast. Mi smo za taj poduhvat politički spremni. Spremni smo da ovoj opštini vratimo nekadašnji sjaj, naravno sa novim poduhvatima, novim idejama i sa novim ljudima. Jedan mali deo je tu pored mene, koji će se takođe obratiti građanima Vlasotinca. I najpre dajem reč gospodinu Milošu Mitroviću, studentu arhitekture, inače potpredsedniku opštinskog odbora Vlasotince. Hvala, gospodine predsedniče. Ja ću biti malo pobliže za razliku od svog predsednika. Kao što je predsednik rekao, ja sam Miloš Mitrović, potpredsednik opštinskog odbora, bivši student Vojne akademije, trenutno student arhitekture i po potrebi spasilac. Ovo po potrebi sve zavisi od političke garniture koja dođe na vlast. Prošle godine sam, to jest ove godine sam bio politički nepodoban i nisam mogao da radim kao spasilac, nego dobro, nećemo o tome. Ja ću malo da se osvrnem o radu svog odbora i o lokalnoj vlasti. Ajmo prvo o lokalnoj vlasti, pošto je naša opština zanimljiva i trenutno od ovih reality programa koji se emituju na našim televizijama. Evo, pre neki dan sam saznao da naša opština opet ima dva predsednika, što znači da se borba za prestolo i dalje nastavlja i reality postaje sve zanimljiviji i zanimljiviji. To jest, Vlasotince ni posle osme po redu promene vlasti nema zakonitog predsednika. Vlasotince ne postoji vlast, samozvanu vlast koju njihovu takozvanu opoziciju čine ljudi koji svakodnevno menjaju stranke, ali ne zbog svog ubeđenja i ideologije, već zbog svojih ličnih interesa. No dobro, neću više poklanjati pažnju nesposobnim ljudima, nego što više pričate o nečemu, znači da to više vredi. Samo još nešto, čuo sam da je počelo neko hapšenje lokalnih funkcionera, pa me ne bi čudilo da policija zakuca i na vratima naše opštine, i pa možda i ovi što vole da se tupu u tretmanama budu smešteni u bezom mesto. Ja mislim da je vreme da se igra prestola završi i da propadanje vlasti i da ovu maglu naprednjaka razvrde mladi srpski radikali koji će izbrisati granicu između ja i mi i postaviti nove standarde u korist naroda. To je to što se bilo u lokalnoj vlasti. Sada ću malo o svoj stranci. Povratno Vojislava Šešelja iz Kragra, opštinski odbor, svakodnevno beleži priliv novih članova, najviše mladih. To je dobra osnova i odlično pokazati da će Srpska radikalna stranka na narednim izborima triumfovati. Mi od danas krećemo sa političkom kampanjom na lokalu, između čega ste vi danas pozvani. Naša politika nije lična investicija, naša politika je interes građana i nije nam potrebna nikakva lažna zapadna investicija da bi Vlasotince bilo savršen gradić na jugu Srbije. Mi smo za politiku, svi smo mi jednaki.
povratkom Vojislava Šešelja iz Kabe u opštinski odbor Socijaldemokratske stranke se učlanilo 120 novih članova. Taj broj se iz dana u dana sve više i više povećava, što govori rejting koji je radio Jug Medija juče. Znači da vam pročitam rezultate. Srpska radikalna stranka ima 21%, SPS ima 15%, SDS ima 9%, to je ova bugarska stranka. Stranka Tonija Blera, naprednjaci, nažalost, imaju 31%, Nova Srbija 5% i sve ostale stranke su ispod cenzusa. Kao radikal obećavam da ću se rame uz rame sa gospodinom Svetislavom Jovićem i Branislavom Pešićem boriti za bolje Vlasotince, pokazati da ova naša opština nije privatna birtija, već ustanova svih građana. Zato ćemo uložiti svu energiju, nećemo gubiti nadu i triumfom ćemo na lokalne izbori vratiti Vlasotinčanima veru u bolje sutra, jer je Srbija večna dok su deca verna i još samo želim svima srećnu novu godinu i novogodišnje praznike. To je Branislav Pešić, predsednik omladine SRS Vlasotince. Prvo se predstavim, ja sam Branislav Pešić, predsednik Saveta omladine opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Vlasotincu, inače absolvent Pravnog fakulteta u Nišu. Počevši od decembra 2014. godine, pa evo sad je godinu dana kasnije, opštinski odbor Srpske radikalne stranke u Vlasotincu beleži veliki priliv novih mladih članova. Zaključno sa 29. decembrom 2015. godine Srpskoj radikalnoj stranci u Vlasotincu pristupilo 125 novih mladih članova u proteklih godinu dana. Svakako povod tome dao je povratak našeg lidera dr. Vojislava Šešelja posle 12 godina tamo u Haškom kazamatu u Srbiju, a najveći povod jeste organizacija prvog tribine u Vlasotincu koja je potom prerasla miting 6. marta 2015. godine, gde je profesor dr. Vojislava Šešelja dočekalo preko 1500 Vlasotinčana. I od tada najveći broj mladih Vlasotinčana dolazi u radikalnu stranku, priključuju se, prepoznaju prave vrednosti, rodoljubiva omladina, slobodoljubiva, ona koja neće da ljubi lance, da kleči, da moli pred zapadom. Pozivam i svu drugu omladinu našeg grada, koji, da im kažem, da nemaju šta da traže u druge stranke koje nas vode u propalu Evropsku uniju, koje žele saradnju s Sjedinjenim Američkim Državama, koja nas je bombardovala, saradnju sa MMF-om koji uporno traži smanjenje plata, penzija i tako dalje. I samo da iskoristim ovu priliku da svim građanima Vlasotinca poželim srećnu novu godinu i božićne praznike, naravno našu pravoslavnu godinu, i da im u novoj godini poželim da izaberu jedinog pravog predsednika, jedinog koji je zaslužan da vodi ovu opštinu, gospodina Svetislava Jovića.